Zdravo i dobrodošli u 8. nedelju vodiča za početnike u trčanju 10 nedelja koji je krenuo od početka, sada je već pri kraju i sigurna sam da se rezultati već osjećaju. Ko je krenuo kasnije, sada prolazi kroz neke prve krize, ali za to su tu prethodni videi pa neka pogledaju njih. Danas je sa nama i osnivač sajta Trčanje.rs, Veroljub Zmijanac, koji će vam reći reč nedelje i obrazložiti zašto. A reč nedelje danas je zeleno. Zašto zeleno? U stvari možda bi mogli kažemo šareno. Kada se hranite, vrlo važno da imate što šareniju ishranu i da taj tanjer ne bude samo onako siv, žuti ili kako već, nego da ima i neke lepe boje kao što su crvena, zelena, plava. A reč zeleno, za mene znači u stvari zeleni smutiji. Daću vam primjer jednog recepta koji ja volim da popijem posle napornog treninga i trčanja. Ja stavim u blender 2 banane, malo sojnog mleka, lešnik, lan i dodam recimo zelje, dodam spanać. Inače tu iskreno nikad ne bi jeo da nema blendera. To sve izmiksam, stavim malo meda i to bude stvarno onako jedan kremast ukus i plus ima sve što je potrebno, a zeleno je. Super. I još jedan podsjetnik, znači slikajte se, tagujte slike sa 10 nedelja, hashtagom koji sad već i vrapci na grani znaju i vidimo se za nedelju dana.